Tokom leta potrošači neće imati problema sa vodosnabdevanjem, kažu u Pazovačkom vodovodu uz apel za racionalnu trošnju vode. Na teritoriji opštine punim kapacitetom radi 60 bunara i restrikcija vode u vrelim letnjim mesecima zasigurno neće biti, jer je u industrijskoj zoni Nova Pazova iskopan i novi bunar. Iako je kompletne radove finansirala kompanija Lidl, bunar je uključen na opštinski sistem vodosnabdevanja. Ovaj bunar će obezbediti mnogo bolje vodosnabdevanje, odnosno stabilnije u naselju Nova Pazova. Znači, bunar nije samo napravljen za Lidl, već za ovu kompletnu radnu zonu, što će rasteretiti vodosnabdevanje Nove Pazove i obezbediti bolje vodosnabdevanje za celo naselje. Ukupno u Novoj Pazovi ima 13 bunara. Ovo je sada pojačanje 14. bunar koji je jako dobar i koji daje 10 litara u sekundi. Vode dakle ima dovoljno, ali treba je racionalno koristiti. Za sada je vodosnabdevanje uredno i stabilno. Kada ljudi zalivaju bašte, mi apelujemo ovom prilikom na građane da ne zalivaju bašte i svoje poljoprivredno zemljište iz gradskog vodovoda, jer to može uticati na ometanje urednog vodosnabdevanja. Iz Pazovačkog vodovoda napominju da vodu u opštini isključivo kontroliše Zavod za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice i da se analize vrše redovno.